Kakav je ludak. Ja sam Ingo umoriš za sekundu. Ne da spavaš kamelanaca, da? Kao da do sad nije. Da, ali sada ćeš tek da vidiš. Koji trening, nije ni svestan. Učit ćemo ga sa tim laserom da ide uz nogu je. Vrti ga malo oko njega. Ali dođi tu u sobu. Čidu! Ma ne šiše on sad ništa.